ako imate neke svoje bubice, neće vam to niko uzeti za zlo. I nemojte misliti o tome. I nećemo. Mislit ćemo Viki Miljković. Veće podne, a ti spavaš, zalo zvone telefoni, moje srce sumnja progoni. Gde si sinoj s društvom bio, ludovao treću smenu, možda našao mi zamenu. Ljubomorna sam na sve, što me deli od tebe, hajde dođi smirite, moje ženske bubice. Ljubomorna sam na sve, što me deli od tebe, hajde dođi smirite, moje ženske bubice. Njega da proverava da ga zove telefonom kad zna da čovjek spava. A i šta imao njega da se njega kao sumnja je progonio, pa čovjek se odmara s tebe. A nije, sefe, nemoš tako, pa voli ga, pita ga gde je bio, šta? Šta, čeha, ako je to ljubav, ako je ljubav, onda lepo, ona njega pita lepo i kaže, jeli, gdje ideš ti večera, ideš, ajdemo zajedno, idem ja s tobom, može, idemo, lepo se provedemo, vrate se kući, be. Lepo, ko ljudi se vrate kući. Pa ne, dobro, to je ljubav. Ti si genije, majke mi za tu analizu, svaka. Znaš ti, ja sam od osnovne škole počeo, to je početak moje karijere, pa u srednjoj školi. Analiza poezije, to je bio moj glavni predmet. Na faksu sam i magistrirao. A nemaš tako njegoš.